Gospodo, kažem vam, gubite vreme. Nema potrebe ovo da radimo, to je u meni, to je neizlečivo. Samo se vi otpustite, brzo će sve biti gotovo. Ali šta? Nema šta da mi... Gospodine, gospodine, ovo je za vaše dobro. Kolega, da li smo spremni? Spremni smo. Nećete uspeti. Što ste do sada birali da birate, od sada možete birati da ne birate. Na svojim tempom dobro i najbolje... Plaši se da ćete bližnji napustiti. Ne morate biti... To zato što misliš da ih imaš. Serijske ubice ne treba zvati na dečiji rođendan. Jer nema trunke spontanosti u njima. Današnja omladina, toliko bulju telefon. Marija! Šta ti je? Pusti me! To je jače od mene. Šta? Komirač! Šta? Komirač! Tako počinje svaki slepački striptiz. Nastavak se doplaćuje, žao mi je. Zdravo svima. Ja sam Nikola. Ja sam lep. Nisam ni ja znao, nego sam saznao kad sam se mimoišao s jednom babom na ulici i čujem, kaže, šteta, a lep dečko. Tako da ne znam kako ja sad vama koji niste tako lepi kao ja da objasnim kakva je to muka. Ali otprilike ako si lep šteta je, ako nisi ko te jebe u principu. Ali lepo je znati da babe idu okolo i rade procenu štete ako vam treba za kola. Ja se samo okrenuo i rekao sam, gospođo, to je za vašu unuku možda šteta, za vas je šansa. I onda nešto ono kao da izvadi situaciju kao, joj, ti si lud, ali u pozitivnom smislu. Rekao, ništa, vi ste onda kurvetina u najpozitivnijem mogućem smislu. Nije imala baš smisla za pozitivni smisao, pa nismo nastavili razgovor. Desilo mi se jedan da mi jedna tetka na ulici rekla direktno meni, ju što si lep. Rekao, i vi ste lepi. Šta me ko, što i vi ste lepi? Što kažu lepa reč i govnjiva vrapca otera, šta mi ko? I ona mi stisne ruku i kao, jao, ti mora da osjećaš našu unutrašnju lepotu. Rekao, ne, imam samo ovaj jedan hendikep. Unutrašnja lepotice moja. Samo mi još to fali u životu. Imam 34 godine. Mislim, nije to hendikep, to je samo prosto činjenica u momentu snimanja. 34 godine. Do sad sam bio spreman na sve, tako sam se deklarisao. Sad sam spreman na bilo šta. To je jadniji deo svega. Ničim više ne možeš da iznenadiš čoveka od 34 godine koji živi u Srbiji sa hendikepom. Bukvalno da mi kažu da ću za 2 godine čistiti slonova govna u nacističkom cirkusu koji drži moja majka, ja bih rekao, pa dobro, porodična firma, šta, super. Gledam da izvučem pozitivno iz svega. Zaglavio sam u krevetu pre nekog vremena s jednom devojkom i ona mi rekla, jao, ti imaš fetiš prema stopalima. Rekao, ne, nego ti nemaš dupe i sise. Ja se samo vatam za ono što valja. To sam naučio od našeg predsjednika. Taj bi i smak sveta predstavio kao svoju pobedu. Zamislite, smak sveta, nije teško. Mi bismo bili malo smoreni što je smak sveta, on bi bio najponosniji čovek na sebe. Neš? Samo bi stao pred nas i rekao bi građanin Srbije, kao što smo i obećali, teškom životu došao je kraj.
I zato ne volim ljude koji mračne okolo, idu i pričaju mi neke gluposti koje su pritom još i mračne. Ortak mi kaže, ja znaš ti da na svake 3 sekunde u Africi umre po jedno dete? I sad ja ne znam šta ću s tim podatkom, osim eventualno noću kad ne mogu da zaspim da brojim afričku decu da se uspavam. Rekao, jebote, jel možemo malo pozitivno da gledamo na tu Afriku? Šta ti smeta? Kaže, pa znaš ti da tamo slabo ko dočeka pubertet? Ja rekao, dobro, dočekaš pubertet, imaš odmah olimpijsku normu, šta hoćeš? Kaže, jel znaš ti, brate, da tamo svaki tinejdžer može da nabavi kalašnjikov? Ja rekao, pa dobro, ali sreća u nesreći, ne može da ga podigne. Šta mislite, da li afrički mladići kad pričaju o devojkama, da li koriste onu metaforu koju mi ovde, Jelije si joj pokazao, pitona? Ja mislim da piton u Africi nije instant asocijacija za veliki kurac. Više je za bolnu i naglu smrt. Znaš, prosto narod koji ima neku traumu neće je stavljati u seksualne aluzije. Znaš, isto kao što kad u Srbiji mladići pričaju o devojkama, neće kažu, Jelije si joj pokazao kolac. To ću u Africi reći. Napisao sam scenario za jedan erotski thriller. Moram da se pohvalim. Radnja će se dešavati u leskovačkom montažnom toaletu. Zvaće se toj. I to je otprilike od radnje, da vam ne otkrijem sad sve, ali za taj žanar nije ni važno. Imam još jednu ideju, nisam je razradio. Lik koji ide po fakultetima i sve radom jebe u dupe. Zvaće se rektor. To mora da se razradi malo. Od uvek sam hteo da glumim u horror filmu, ali nema uloge za mene. Jer bio bih dosta neprecizan ubica, ako malo pogledate. Znaš, sateram u ćošak i onda 100 promašaja nožem, onako, otprilike, znaš. Na kraju dam njoj, kao, dušo, izbodi se, molim te da ovo ne bi trajalo oko Gospodari prstenova. Bio bih dosta nonšalantna žrtva, znaš, ubica ide ka meni, a ja kao... Očevidac tek nikakav ne bih bio. Horror film sa mnom u glavnoj ulozi bi se zvao Sam u tuđoj kući. Luster uzvraća udarac, to može da bude nastavak, kao... Išao sam da dam krv, nas više je išlo kao neka humanitarna akcija. Usro sam se. U početku, do duše, posle ne. Posle, kad sam saznao da ne mogu da budem davalac, ma, znaš kako sam upušten bio, znaš kakva sam moralna podrška drugima bio, niste svesni. I ja se jesam potrudio da budem davalac zaista i naspavao sam se. I ništa od alkohola nisam pio to jutro. I kad su me pitali da li ste se drogirali prethodnih 6 meseci, ja rekao, ne, da ja znam. Jer malo je neprijatno kad te maloletna volonterka Crvenog krsta ispituje, znaš, kao ona mene pita, da li ste u prethodnih 6 meseci bili u riziku da dobijete SIDU? Rekao, dete bre, možda da ti čika priča hronološki ili tematski? Ajde, molim te. Ja se nekako tu izvučem, mislim, sad ćemo se bockamo, međutim, ona nastavlja kao, kakvi su vam trombociti, jel vas nije ujedao krpelj, jel niste koristili steroide? Ja rekao, ljudi, jel vama treba krv ili? Tamo na reklami kukate da je nestašica, ja kad dođem, onda izvoljevate. Rekao, izvinite, po tim kriterijumima, ko možda da krv? Đoković i hilandarski monasi, jel može još neko? A, izvinite, ako je moja krv baš toliko loša, pa ja sam onda životno ugrožen, za mene je najbolje da me neko izbode na sred ulice, da odem u urgenti da mi vi upumpate krv koja valja. Rekao, ljudi, okej, razumem, imate tu besprekornu krv za operacije za trudnice, za kitaričarca, kojom već to zaista treba. Ali ljudi, u Srbiji smo, napravite neke kategorije krvi. Znači, imate tu besprekornu, imate premija krv, K+ krv, dobro krv i najgora roda ideja akcija krv. I niko ne bi imao ništa protiv. Znaš, kad baju dovezu u urgentni u 3 ujutru, ima 4% nikotina u krvi, 3% alkohola, 6% masti. Bio bi u fazonu, rođače, upumpaj mi bilo šta, samo da izađemo odavde. I nije bitno, na kraju od nas 20, njih 5 je dalo krv. Bilo je podobno i kao, ajmo se fotkamo za kraj uspešne akcije. Može, ajmo ispred autobusa za transfuziju. Poređamo se mi ispred autobusa. Ajde, ovi što su dali krv, nek stanu u prvi red, stanu oni. A u rukama im oni sendviči što su dobili da grickaju posle. Taman ovaj da slika je rekao, ček, rođače, stani. Ovi sa sendvičima ispred, autobus iza nas. Ko će meni da veruje da je ovo bio dobrovoljan skup? Neću ja, zajebi. Krv dajem, dupe ne dam, neću to, ne. Lepa vest. Udarila me struja.
To je lepo zato što vam ja lično saopštavam. Znaš, loša vest je udarila gastru. To je ono da imaš već potpitanje. I kako bih vam opisao to iskustvo? U neku ruku potresna priča. U levu, okej. Okay. Nisam uopšte zadovoljan efektom, moram da kažem. Čuo sam da su ljudi kad prežive smrt malo zahvalniji prema životu. Međutim, ja sam isto govno ko što sam i bio, nažal. Bukvalno dva minuta kasnije samo sam sedeo i rekao sa sebi, jebote Nikola, evo danas si komotno mogao da pogineš, eto nisi. Mogao si i u teretanu da kreneš, ni to nisi. No to zovem majku, na koju sam od prilike takav, i izlanem se šta se desilo i ona postavi najbolje pitanje ikad, pa pobogu sine, šta si tražio prstima tu oko struje? Rekao, majka, zimske cipele sam tražio. Nigde ih nije bilo, pa rekao da pogledam i u štekeru. Šta sam tražio? Šta ljudi mojih godina inače traže oko struje? Malo nežnosti, ljubavi, otkud znam šta traže. Jebote, kakva žena. Sin joj pronašao struju, ona nezadovoljna. Još lepih vesti. Sestra mi je trudna, šesti mesec. Tako da više ne pije na prazan stomak. Doktori kažu da je to jako važno. Imaju ona i zet već jednog klinca, mali ima 5 godina, zove se Nenad. Nisam tražio objašnjenje zašto, ali su oni bili ljubazni. Rekli su, pa nismo mu se nadali. Došao je iz Nenada. Rekao, znači omako se. Da. Rekao, pa dobro, onda je mogao komotno da se zove i Nevad. Zet nije reagovao. I pijemo zetija rakicu, mali Nenad se tu igra pištoljem nekim na kapisle. U jednom trenutku ja shvatim da mali konstantno sebi okida u glavu. Sad glupo mi je, znaš, nisam ga ja vaspitavao, glupo mi je da mu kažem, sine, ajde, nije to lepo, idi u svoju sobu, pa tamo pucaj sebi u glavu. Nego sačekam kad mi je bio blizu, otmem ono i kažem, ne može. Ne može to, nešto, i zet napadne mene, kaže, pusti dete, nek se igra. Rekao, što mu je igra? Kaže, pa što hoćeš, nema prave metke unutra. Rekao, pa dobro, nema ni prave motive, ček, polako. Dok shvati s kim živi, pa ćeš da vidi. Ne? Rekao, nešto, sine, samo ti ovaj pokret zaboravi. Zaboravi, sine, vežba je čudo. Vežba je čudo, ni Kurt Cobain nije znao svira gitaru, pa je vežbao, pa prosvirao čovek na kraju. Ne gitaru, ali... Jebi ga, uvek se razmnožava pogrešan deo familije, što da vam kažem, to je... Čovek u pijenom stanju razne gluposti napravi. Pogledajte samo poslednjih 8 albuma Riblje čorbe, sve će vam biti jasno. Ja za dobar provod treba mi 2 do 3 decilitra žestine. Zavisi koliko nju brzo hvata. 2 joj obično kupim i bude dovoljno. Smuvam na vinjaka, što se kaže. Padne neki seks. Razmenimo, jel, polno prenosive bolesti. I onda joj se ja javim posle, jel. Kad navrbi za svrbi. Ili još gore, kad na vrbi rodi grožđe. Kad muvam i kad se vraćam od urologa, imam isti stav. Ako prođe, prošle. Nešto mi se mrštite na ovo... Samo da vam kažem, ja moram isto da uživam večeras, ja najviše uživam kad se vi mrštite na nešto. I tad obično uradimo ovako, da znate. Tako da, ako to primetite, da znate da sam i ja na vrhuncu uživanja. Otac mi je napunio 70 godina i počeo je da vrti 10 anegdota kao džuboks koji se pokvario, koga niko ne može da zaustavi. I svaku priču, pošto misli da mu mi ne verujemo, a ne kapira da je dosadan kugo, počinje sa, evo, ako lažem, da Bog da mi ovo zadnja kafa bila. Da Bog da, ako lažem, evo, ako lažem, da Bog da me grejalica zapalila dok spavam, dok lažem. Naš čovek sam sebi radi fataliti. Jebote, ono, neka najnormalnija atmosfera, slavimo slavu, kum nešto priča, nešto o vojsci, ja reku, jao, kume, nemoj o vojsci, aktivirat ćeš anegdotu broj 4, ta je najduža. I evo ti ga razarač kreće, kaže, e, kume, kad već pomenu vojsku, evo, kad se setim, evo, ako lažem, da Bog da živ ne osvanu, reku, i ako smaraš isto. Jebote, uzeo da mi priča pre neki dan 10 minuta, ili je trajalo 2 sata, nemam pojma, o tome kako je Putin jedan divan čovek, visok pre svega. Kako Putin ima jedan avion i on samo ako digne taj avion teško u Evropi, ali on neće da ga digne, jer je dobar čovek. Ja ga slušam, setim se njegovog dementnog oca, mog dementnog dede i kažem, Bože, što ova genetika ne proradi malo brže?
Jer taj deda, iako je dementan, dao mi je najnormalniji savjet o Rusima. Rekao je, šta, Rusi? Slušaj, da ti kaže deda, ti su nas zajebali 878. Ti su nas zajebali 914. Pazi šta ti deda kaže, ti će nas zajebati i sad protiv Hitlera. Mislim, mudar je čovjek, samo... I alkoholičar je isto, i on. Izašao je skoro nešto napolje, ja rekao, deda, ogrni se, napolje je samo 5 stepeni. On je rekao, 5 stepeni? Pa su oni normalni? Rekao, nisu, deda, bitno je, si ti meni normalan. Samo si ti ogrni. Deda je dokazao da Bog čuva pijene ljude. On je, precizno, ako ćemo da ulazimo baš teološki u raspravu, dokazao je da Bog otac čuva pijene ljude. Zato se i kaže, popio sam Boga oca sinoć. Jer moj deda je pijan, padao sa drugog sprata, leteo kolima u kanal, spavao na prugi. Bog mu ne da da pogine, kaže mu, pa smo rekli ciroza, pa nema izvlačenja sada. Da vam se predstavim još malo. Rođen sam negde u ovo vreme, novembar, divno vreme da se slavi bilo šta. Pogledajte ovo inspirativno, kišurina ceo dan, ladno. Skratio se dan. Izađeš na terasu da skočiš, ne možeš od burete za kupus. I onda u isto to vreme otprilike bude i nova godina, isto sranje od vremena. I ljudi te teraju da u to vreme svodiš račune od ove godine da planiraš sledeću. Znate šta, normalni sisari to lepo sve prespavaju. A mi se nešto tripujemo, a to je vreme boleština, nova godina, realno. Prvo udari praznična groznica. Znači, jer ljudi za vreme praznika toliko troše kao da ne veruju da novac možeš da preneseš u narednu godinu. Onda posle udari praznična depresija kad shvatiš na kakva si govna sve dao pare tokom groznice. Ali bolest koja najduže drma tokom praznika je novogodišnja euforija, već je krenula. Znači, već me, evo sad je novembar, već me ljudi sreću po ulici s pitanjem, gde ćeš za najluđu noć? Idem u svoj najluđi krevet. Gde ću, pustit ću neki novogodišnji program, snimam pre Hrista i slušat ću kako mi Đoša želi sve najbolje u narednoj godini. Gde ćeš luđe od toga? Jebote. Nova godina kao koncept. Znači, ja bih spojio od novembra do februara sve u jedan mesec i nazvao bi ga krkanj po jedinoj aktivnosti koju vredi raditi. Ko preživi krkanj može u narednu godinu. Deda Mraz isto sranja od koncepta. Bukvalno se vidi da je pravljen za evropsku razmaženu decu. Znači, jer njima je tad dosadno. Deda Mraz kao koncept nije fair prema većini dece ovog sveta, jer dok je nama nova godina u to isto vreme, u Keniji je 4 stepeni. Zamislite Deda Mraza u Keniji. Bilo bi mu neprijatno od vrućine, kad krene da se skida, bilo bi i deci. Imaju deca različite prosto predstave o Deda Mrazu širom sveta. Recimo, deca u Siriji bi rekla, ma ne treba pokloni, samo dovezi sanke, teraj nas u Nemačku, idi u pičku materinu. Deca u Jemenu bi imala još manje zahteva, rekla bi, ma ne mora sanke, daj samo dovedi irvase, a za salatu ćemo lišće, koji do sada. Romska deca su čula da Deda Mrazu treba da se piše da bi došao, jebi ga. A njih baš i ne impresionira kad upregneš životinje da te vuku. Oni su to vidjeli već. Ali Deda Mraz ubedljivo najviše voli da sleti u Kninsku krajinu, jer on se spušta samo na ugašena ognjišta. Naviknite se. Deca veruju Deda Mraza zato što uglavnom ne znaju da čitaju u tom uzrastu i nisu našli oglas koji ja jesam, koji ide ovako. Tužno je, stvarno. Deda Mraz, u vašem stanu pola sata 3000 dinara. To baš ubija svaku predstavu Deda Mraza. Ja tačno zamišljam te ljude koji to rade. To nisu neki preterani ljubitelji dece. Nego, znaš, ono, leti, bere maline, zimi Deda Mrazuje. Ja tačno vidiš i po toj satnici da on to tezgari. Znaš, kako pola sata s ovom modernom decom, jebote? Šta je pola sata danas? To je nekad moglo, imaš ono beskonačno dugačko pitanje za dete i odgovor, da. Sad, jebote, na tvoje pitanje dobiješ smislen odgovor, dete ima i potpitanje, jebote. Koristi na konferenciji za novire, kao, deda, što ne radiš za AliExpress, bolje je Kinta, a? Jel te plaća finska vlada ili Soroš, deda, a? Pola sata, jebote. Ja naravno nisam uopšte googlao Deda Mraz, to me ne interesuje, ja sam googlao seksi Deda Mrazica, pa mi je on ovo izbacio. Jer nama muškarcima kad kažeš seksi u nastavku možda bude i Sneško Belić, komotno. Obline ima, rupu će da napravimo, nije problem.
i ne podnosim petarde. Znači, petarde su mi... Petarde su opasne, pre svega. Za prošlu Novu godinu klinac je stajao pored mene, bacio je petardu. Ovoliko je falilo da strada. Ovoliko, sva sreća, promašio sam ga ovim štapom. Jer ne podnosim. Ne mogu. Ja bih rekao roditeljima, zabranite. Evo, čuo sam, dosta vas ima decu. Zabranite im da bace. To je sve što treba. Zabranite im da bace. Znači, možeš da zapališ? Ne smeš da baciš. Pa ćeš da vidiš. A možda i nećeš. Baci pet, sine. A, baci tri. Nije, ako nas eksplozije za praznike toliko uveseljavaju, što ne uvedemo za sve? Za sve praznike, lepo. Recimo, zadušnice, odeš, zapališ po 5-6 komada gore, 5-6 dole za svoje bližnje. Pa istrčiš iz crkve. A za Svetog Jovana, lepo ona slavska dinamitara, velika, lepa. Srećna slava, domaćinec! Izvolite rusku salatu, sastružite sa zidova. Šta mislite, da li hipsteri kupuju petarde? Ja mislim da je to njima ispod časti. Oni kupe barut pa motaju. Petarde smetaju i životinjama, ja volim životinje. Borim se i za njihova prava na neki način. Ne vidi se, ali borim se. Nisam nijednu još spasio, ali meni je lakše. Volim životinje na jedan način koji nije baš prihvaćen u modernom svetu. Objasnit ću. Volim recimo da pomazim jagnje, onako lepo, slatko, i volim jagnjetino. Kako jagnje postaje jagnjetina, ne interesuje me. Ne razmišljam o tome, prosto ja računam, ni jagnje ne razmišlja o tome do pred kraj, što bi se ja zamarao time, jel? I ljudi me pitaju, kako možeš, licemeru? Sad ti je slatko, a sad bi ga i jeo. Rekao, znaš kako mogu? Evo, jedna neverovatna veština kako mogu. Ne verujem u ljudsko-životinsko prijateljstvo, kraj priče. Ne postoji, to ne postoji. Prosto, ni pas nije čovekov najbolji prijatelj, samo je najneukusnija domaća životinja. To je sve. To je sve što ga spasava. I ja sam siguran da su to pra čovek i pra pas rešili davno, davno, davno. Prosto, čovek je zvao psa na pra sastanak i rekao mu je, slušaj, brate, jeo sam ti sestru, ovo neće ići, samo prijatelji, ništa. Na meniju ništa. Neki psi čak nisu ni, ne bih ih svrto ni u domaće životinje, jebote, pitbull je divlja zver, Stafford, jebote. E, vlasnik pitbulla i Stafforda, to bih već svrsto u domaće životinje. Okej, sad će neko reći, generalizuješ, jel? Ali ja računam, ako ste ta osoba koja razume i može da izgovori reč generalizovati, onda niste vlasnik pitbulla i Stafforda, tako da nema uvređenih, hoću da kažem. Znaš kako? Ako budem u svom komšiluku upoznao finog, pristojnog čoveka sa ženom, decom, ružama u dvorištu, koji ima pitbulla i Stafforda, onda ću promeniti adresu. Prosto. Stav ne. Jedna moja ortakinja ima psa i ima mene. Otprilike, psa voli kao dete, a mene kao kućnog ljubimca. To je otprilike neka podela. I sad ja ponekad ostanem s tim psom sam da ga pričuvam dok ona ide nešto da kupi, jer pas je anksiozan, da ne digne šapu na sebe, ja ga tu pazim. U tim trenucima volim da mu se nabijem u facu ovako skroz i da kažem, je li hoćemo mi da guzimo ovu tvoju gazdaricu, lepi, a? A, lepi, a? Mislim, ja da je guzim, ti da odneseš ovu moju ispovest u grob, jer si pas, prosto ne možeš da pričaš. A ja nju lepo dogi style, ovako, dogi style, to je po tebi dobilo naziv, samo što ti nemaš style, jer te sterilisala, gospođica. Ne, divan pas, samo krivo mi je, nakupio se nečije negativne energije, ali drago mi je da ja bar mogu da mu pomognem da se osjeća malo bolje o tome. Pitaju me ljudi, pa što ne uzmeš ovaj, kao psa da čuvaš u kući? Rekao, pa zato što volim životinje, ne bih da ih maltretiram. Jer ja živim sam kod kući, ja šutiram stvari po kući i živa bića ako se čuju kao stvari. Na, slučajno, ali objasniti psu da je slučajno. Pas bi posle 3 dana bio fazon, ovo ja hoću da me ubije. Zašto mi je opet dao granule NES kafe umjesto pseći? Ja, šta sam oskrivio? Pitaju mi ljudi, a što ne uzmeš psa vodiča, pa on je obučen za te stvari. Rekao, slušaj, da sam hteo da se iživljavam nad životinjama, da bih udovoljio osnovnim potrebama, uzeo bih kozu odavno. Tako da za mene, brat bratu, kad se sabere, treba neki ljubimac da je otporan na udarce i da se ne mrda mnogo.
znači hrast. Hrast je bolji od psa 100 puta, da vam kažem ja. Pas u teranju, to je katastrofa, to ti uništi nameštaj, uništi parket. Hrast u fazi teranja, to je idealno i za nameštaj i za parket, za sve, nema greške. Pas crkne za 10 godina. Hrast gleda tebe kako crkavaš i u fazonu treba da se navikavam na gubitke dok sam mlad. Hrast je čuvar uspomena, ti možeš da se nasloniš na onu koru masivno onako. I da kažeš, ispod ovog drveta sam nekada davno s jednom devojkom noćima vodio rasprave o feminizmu. Pod ovim drvetom smo sahranili našeg bišona koji je crkao od alergije na sve. Ovde s druge strane, tu mi je jedno jutro deda poginuo kad je krenuo da se ubije. On je planirao da se obesi, da visi onako teatralno sa hrasta, međutim, grana je pukla i ubila ga, hrast je bio u fazonu, nećeš brukati ovu divnu familiju, lezi dole. U svim pesmama popularne muzike pas je simbol za nekog jadnog. Ti, znaš kako, drvo je simbol romantike. Ne ide pesma, jesen u mom sokaku, pas je dlaka na sve strane. Ne, to nikog ne interesuje, produkti psa. Znaš, pas je nekako, znaš, pred vratima spavala ko pas, to je jadno. Ali pred vratima stajala ko hrast. To je ponosno, no? Inače, ja živim na Novom Beogradu. Nadam se samo u momentu ovog snimanja. Otišao sam da živim tamo na preporuku ortaka koji je iz starog dela Beograda. Rekao mi je, idi na Novi Beograd, tamo nema šta da se vidi. I tamo sam već 10 godina. Ima mnogo predrasuda o Novom Beogradu koje bih ja sad malo da razbijem. Kažu, Novi Beograd kriminalni deo Beograda. Ako pitate nas, na Novom Beogradu uopšte nije deo Beograda za početak, jel? Znači, ja vam tvrdim, na Novom Beogradu u blokovima nema narkomana, nema dilera, nema manijaka koji ne zna oče naš na pamet. Evo, imali smo skoro akcija skupljanja dobrotvornog priloga od slučajnih prolaznika po ulici noću. Akcija se zvala Daj mi i produži život. To je jako humano, ako mene pitate. Kod nas se zna na Novom Beogradu, ako ne možeš da stigneš po dete da ga skupiš iz vrtića i iz škole, ima ko će. Nije problem. Nego ste vi koji niste sa Novog Beograda razmazili vašu decu onim pitanjem tipa šta ćeš da budeš kad porasteš? Mi ih pitamo šta ćeš da budeš ako porasteš? To je mnogo realniji scenarij, jel? Do te mere nas ne vole iz ovog starog dela Beograda, znaš, i misle da mi treba nešto, da nam treba da idemo u centar zbog nečega. Da vam kažem, mi smo i na Novom Beogradu uvek u centru. Ili u tržnom centru. Ili smo na Splavu, to je nama kulturni centar. Ili smo u Sava centru, to je najveća građevina podignuta u čast Svetog Save, samo da se zna. Ovi nas toliko ne vole da su čak dali da se napravi Beograd na vodi samo da nas ne gledaju. Čim je to krenulo da se gradi, ja sam rekao, uf, to je korupcija u najavi. Zato što, znaš, Kula Beograd grade arapski investitori, rekao, jebote, neće to dovoljiti. Istoričar sam po zanimanju i znam, kada je musliman poslednji put zidao kulu u Srbiji, tu su se silni Srbi ugradili. I tako je bilo. Tolika smo metropola mi na Novom Beogradu da imamo čak i geto. Planski napravljen geto, znači napravili su ljudi novogradnju, dovukli su ljude iz kartonskih kutija da žive u novogradnji, rekli, izvolite, osjećajte se kao kod svoje kuće. I ti ljudi već 10 godina ne prestaju da se osjećaju kao kod svoje kuće. Pošto ja tu živim, kad idem kroz gradu, ja se osjećam kao kod njihove kuće, pravo da vam kažem. Evo, ove prve komšije do mene imaju jako čudno zanimanje. Bacanje pod skupa kola nemačkih registracija. Kažu, odštete su ogromne. Ostaneš odštećen do kraja života. Ova, dva klinca, oni su pre svega tu ulagači glavni, a roditelji su tu više da poguraju ako treba. Jer oni ljudi znaju da se u svakom biznisu prvih par godina posluje sa gubicima. To je normalno. Je. Ta dva klinca sam više sretao u koritu sa gipsom nego u koritu sa vodom. Ja ih zovem Gipsy Kings.
Ove druge komšije voze zapregu. Ne znam koji model. Zaprega 128, valjda, nemam pojma. Tako da sam uz njih naučio da u konjsko govno možeš da ugaziš sa obe noge. I onda ideš po kraju i ostavljaš govnjive stope kao u crtaču. I opasno zbunjuješ kerove lutalice. Kerovi su u fazonu... Čekaj, je li moguće da je konj išao trotoarom i skrenuo u maksi? Neko mene ovde zajebava. I onda odvrću u njihovu muziku. Jedno jutro sam ja teo njima kao kontru da odvrnem i odvrnuo sam im Metaliku. Ali sam se zajebao jer oni vole trash metal. Pre neko veče zove komšija, kaže dole, kaže... Udavali smo ćerku, uspeli smo na kraju, kaže... Da siđi komšija da se počastimo. Znači, kaže, u stanu pokrali sami sebi sijalice pa se ne vidi ništa. A dole ispred zgrade gore kablovi pa se taman lepo vidi sve. Siđem ja dole, pitam, rekao, pa dobro, kako će mlada sada i karijeru i sve, jer ipak nije ni tu osnovnu školu tako lako završiti. Ja? Kaže, pa će, vidimo kad krenu u školu, ko zna, ko živ, ko mrtav. Pa onda komšinica krene da mi se žali tu, kaže, nešto nas zajebavaju za dokumentaciju, za beč, da to zna... Ja rekao, izvinite, od kad je sakupljanje papira vama bilo problema? Ajte, molim vas, lako ćete vi to. Ali oni su ljudi nacija koja je jako brzo stari. On napuni 5-6 godina, on je već za starog vožđe. I svi idu, u toj ulici ima osnovna škola, svi idu u tu školu i direktor te osnovne škole mi je poznanik. I kaže on meni, pazi šta sam smislio, napravit ću školsko takmičenje u pisanju pesama i napravit ću jedan tim samo od dece iz tvog ulaza. Rekao, vidi, to se tako ne radi. Treba valjda da staviš u svaki tim po dvoje dece iz mog ulaza, da bi prosto svim timovima bilo podjednako teško. Da bude prosto... Međutim, ne, on je htio da pokaže kako je inkluzija u njegove školi na nivou i zamislite, tim dece iz moje zgrade je osvojio prvo mesto. Jer ako ovo ti je glupo što si uradio, trebalo je da im daš treće mesto. Oni vole kad uzmu bronzu. Mnogo ja zajebavam ljude samo zato što su siromašni i neobrazovani, a ima toliko drugih grupa koje čekaju da budu isprozivane. Bio sam na dejtu sa ribom koja ima epilepsiju, ali nema dečka. Malo je napadna. Bili smo na ivici neke rasprave, ali nisam hteo da je vučem za jezik. Delovalo mi je da sam joj se svideo, dala mi je jasan signal, mada i posle toga ne mislim da sam baš toliki frajer da padneš u nesvest, ali... Devojka je, što kažu, avion, baš. Ne u smislu da može da se sruši u svakom trenutku, nego ima odličan vibe. Najbolje vibrira kad preskoči terapiju. Bio sam u šemi sa devojkom koja ima artritis. Lepa, zgodna, kao barbika. Pokretna isto tako. O, izvinite, a epilepsija smešna u pičku materiju. Nije odmakla faza artritisa, samo jedna ruka joj sve vreme ovako stoji, ne može da ispravi. Tako da nam je doggy style više ličio na daj šapu style. Ja sam joj podmetnuo fudbalsku loptu ispod da mi bude ko logo za Premier ligu. Mi se to sviđa. Ona mene nije tako obe ručke prihvatila, moram da kažem. Na kraju me ostavila, rekla mi je, ne možemo mi zajedno. Je rekao, dobro, neću još ja da te kočim u životu. Treba mi neko slični meni. Ja rekao, nadobudni jednoruk. Pa mislim da su njemu posle Nataše Bekvalac malo porasli standardi. Ali okej, kad te osoba sa artritisom šutne, to je ipak dobra vest za nju. Što sam zgloban, a? Kad te neko ostavi, jako je bitno da mu što pre iskreno od srca poželiš sve najbolje. Jer to ćeš uskoro i vidjeti na njegovom Instagramu, pa da ne crkneš od muke. Prosto to je dobra stvar. Ali moja koleginica ima hendikep, što je najgore, ima ga od skoro i ne može da nađe dečka. Ona to krije donekle, kad oni saznaju da ona to ima, prosto prestanu da se javljaju. Meni je čak to njeno glupo da zovem hendikep. Ja ga zovem kao što mu je ime. Matea mali se zove, 2 godine, ima slada ko šećer. A drago mi je da se osjećam. Ali osobe sa hendikepom moraju da budu strpljive.
Moraju da znaju da nije svaki moment onaj u kome će zablistati, nego moraju da čekaju svoj trenutak. Da budu onako strpljive kao što je bio Nik Vujčić, kada je išao na dečije rođendane kao mali i krene pesma Kad si srećan... Vikni glasno tadura. Ura! Znaš kako ga vikne. Za celu salu. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Ura! Imam ortaka u kolicima. A kolica imam u garaži. Ne, ortak koristi kolica, prosto. Kontate. Dečko je rođen u normalan, mislim u Bosni, ali normalan. I taj doček 1989. godine je bio normalan po bosanskim standardima, pa je on dobio od komšije za Novu godinu metak u vrat. Doček pun pogodak. Posle se komšija vadio da je pucao u svoju ženu pa promašio, ali to njemu ništa nije značilo. Nije bitno, čovek je borac, ono, on i ja. Ortaci za klabing ne biste verovali. Gde ja okom, tu on skokom. Pazi, obojcu nas alkohol baš brzo vata. Znači, ja popijem jedno pivo, ne znam gde sam. On nije ni krenuo da pije, već je ispod čanka. I onda on mene zajebava, pa mi pusti pesmu Blind Man od Deep Purple-a, ja. I onda njemu vratim, pustim mu Stairway to Heaven. Šta ćemo sad, pičko? Ako do raja zaista vode stepenice, ja se nadam da Sveti Petar možda sredi neku rampu za mog ortaka. I da zove Sizifa da pogura malo. Kapiram da je Sizif navikao. Ali, čuo sam da hoće svako malo prete vraćanjem vojnog roka. Ja bih zaista zamolio ovom prilikom da i nas invalida uključu celu stvar. Jer nije pošteno, znaš, sutra treba da odu muškarci na front, svi žene sve na front. A ja treba da sačekujem Bugare sa spuštenim gaćama ovde, jel? To ste smislili, jel? Do duše možda dođu i neke Bugarke u toj vojsci, pa bude nešto, se dogovorimo nešto. Ne, mislim, neću da mi ljudi posmatraju kao invalida, nego bre, kao ratnog vojnog invalida, to su privilegije, znaš. Ovde orden, ovde udovica, idemo, znaš, ludilo. Koje su mi šanse ovako? Vrate se svi sa fronta i ona se klala tamo s Bugarima 3 meseca i šta da je kaže, ća, ja sam stand-up komičar, broj šupičku materiju. Izvinjavam se, ja sam poreklom iz jugoistočnih krajeva, mi samo Bugare mrzimo, takozvani četnički hipstera i... Ali mogli bi zaista da me uključe, recimo ja bih jako dobar u nuklearnom naoružanju. Jer tu ne treba budeš mnogo precizan, znaš. Samo stranu sveta pogodiš. Tu je više moralna dilema, tu sam ja neprikosnovan, znaš. Da li pritiskom na ovo dugme želite da pobedite? Da. Ali žene u vojsci su sjajna stvar. Mislim, ko dobrovoljno hoće da ide, jel? To je početak jedne divne tradicije u našem narodu. Ja već imam viziju za jedno 30 godina, neki lokalni radio, želje, čestitke i pozdravi. Srećan polazak u vojsku, ćerki Danici želi otac Pavle i majka pukovnik Doroteja Ilić. Uz pesmu Baje malo krinže, gotov je, ubiće ga žena. Nemam ništa protiv, čak moram da vam priznam, ja volim kada da u vezi devojka ume da dominira, da razminira, to je super. Sećam se, bio sam 3. razred, tad sam imao svoju prvu simpatiju i ona je bila, boga mi, 7. razred. Znaš, ja sam tad bio u fazonu, jebote sedmakinja, to bre iskusno, to bre zrelo već, to sve kapira. Što je najgore i sad tako mislim, ali ne bih vas sad zamarao do ovaj toga. Tim stvarima. Imati simpatiju je bizarna stvar, prilično, znaš. Samo prosto priđeš nekom i kaš, ti si moja simpatija. I onda ona zna da drkaš na nju i ne može ništa po tom pitanju da uradi, bukvalno. Legalno mentalno silovanje, bukvalno, imati simpatiju. Ne volim generalizacije na račun ni žena ni muškaraca. Recimo, ja nikad nisam počeo niti ću ni jednu foru početi sa sve žene su.
Jer ja čak i da kažem sve vi dame ovde prisutne ste anđeli. Svaka od vas dama će da pogleda oko sebe i da kaže ček, ti mene stavljaš u isti koš s ovim droljama oko mene. Tako da to ne radim, ali molim vas, nisam ni za generalizacije na račun muškaraca. A ima ih. Ima recimo knjiga Muškarci su kao čokolada. Znaš, ona je to sve probala, brat bratu opšti utisak kao čokolada. Šta to znači uopšte? Da su najbolji muškarci su iz Austrije i Švajcarske, jel? A najgori su šta, za kuvanje? Malo je onako nasilno, znaš. Pritom to je čist plagijat. Moj deda je to nama govorio još ranije, on je malo drugačije to formulisao, rekao je, deco moja, žena je kao čokolada. Ako se nudi drugima, valja je izlomiti. Mislim, tako je govorio Radojlović, stariji. Mene bije glas da podržavam porodično nasilje, ali neka me bije, ako zaslužujem i treba da me bije. To je šala, naravno. Mi na Novom Beogradu imamo neki kodeks, majko mu. Kod nas se zna, ako muškarac udari ženu, on je pička najobičnija. Jer time pokazuje ne samo da ju je slušao šta priča, nego i da ga je dotaklo. Neka o vama govori, ništa, ja se samo šalim, a vama se svidelo. Ljudi kažu da sam hrabar, zato što zaboravljaju šta znači biti hrabar. Hrabar je čovek koji zna da ga čeka opasnost, ide uprkos tome napred. Ja prosto idem. Velika je razlika. Mene boli kurac prosto, to je sve što se... Daću vam primer. Pre 6 meseci sam uleteo između Zvezdinih i Partizanovih navijača, sekund pre izbijanja njihove tuče. I to ne zato što sam hrabar, nego zato što ja imam taj jedan put do trafike i apsolutno me ne interesuje. Kad sam im uleteo u kadar, znači kao da sam ih pauzirao. Samo su vođe navijača s obe strane rekle, momci, ok, ovo je time out, ovo nije zabavno. Izvolite, mi čačkamo đavola, gospodin ga je našao, neka prođe. Zajebanije, prosto. Jer oni, njima je ljudima tuča profesija. I oni znaju da se tuča sa mnom ne isplati uopšte. Jer imaš dva ishoda. Prebio si slepog čoveka ili prebio te slep čovek. Ne zna se šta je više seksi prosto. I čim sam otišao, čuo sam iza mene sevaju štangle, palice, noževi. Sutra dan u novinama čujem samo dvojica poginulih. Rekao, jebote. Ubio sam i motivaciju, ovo nije u redu. Ali postoji jedna podgrupa navijača koja se zaista plašim. To su navijači koji prave navijačke pesme. Jer to je koncept koji je jebeo u mozak. Znači, kreneš od normalnog navijačkog koncepta, vratiš se kući krvav sa derbija, ok. Baciš baklju na jednu stranu, baciš dres na drugu stranu, ok. Sedneš za klavir, to već... Pustiš radio Nostalži i kreneš. I'm a big, big girl in a big, big world, not a big, big thing. Napred Partizan! Kakav feler u mozgu treba da... Every breath you take, napred Zvezdale! Jebote. Znate kako dolazi do toga? Tako što roditelji šalju decu na klavir da bi zamaskirali tužnu istinu. Tako da ja molim sve roditelje, ako vidite da vam dete raste u huligana, a to se vidi već oko 6. godine, da se ne lažemo, molim vas, nemojte ga na klavir, nemojte još i nasilje nad muzikom da pravimo. Mada, moram da priznam, neke pesme bi zaista bolje zvučale da su samo navijačke, a ne da su pop hitići. Ima jedna pesma za koju sam siguran da bi bolje zvučala. Ja sam je preradio, prepoznaćete. Pičke pederske, o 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 o. Mislim, ja sam probrao da nema mnogo teksta, da bude pevljivo. Zna da bi bolje zvučala da dan. Navijačke pesme su show. Ima jedna pesma koja ide, Bože, ne znam šta mi je, pale mi se džamije. Ti se baš pale, a ovde je zabranjeno palje, moraš ispred da zapališ. Jesi ti pušač u krizi ili huligan? Jebote. Ne znam šta mi je, Bože, prosto ne znam šta. Ajde malo, jebote. Ne, pesma je na nivou Dore mi fa sola si, jedu mi se orasi, znaš, bukvalno, znaš. Samo zato što se rimuje, znaš. Čak ćeš, danas su deca alergična na sve i svašta, više ćeš da uplašiš sa tim orasima nego s tim džamijama koje kao pališ. Ne, imaju dosta čudnih obraćanja Bogu u pesmama. Najčudniji je ubedljivo Zdravko Čolić. On u jednoj pesmi propagira, kako bih to nazvao, jebote,
mnogobožački gej skepticizam, recimo tako. Znaš. Kaže, Bože, gdje si? Bože, s kim si? Možda s drugim? Možda nisi. Idu pičku materinu, Zdravko. I moja majka ima dosta rastegljiv pogled na hrišćanstvo, na primjer. Za prošli Božić je izašla ispred kuće i obratila se našoj mački rečima. Eto, maco, i tebi Hristos se rodi. I sad mačka sredom i petkom ništa, miševi trče oko nje, ona ne pipa, ništa. Ako čujete da su i pume i leopardi prešli na pravoslavlje, da znate, to je od moje majke krenulo. Ona je misionarila po životinskom svetu prva. Ja verujem u vremensku mašinu, to je jedna moja religija privatna. Ne trebam nikog da pristupi, ali članarina je džabe. Vrlo je prosto. Sve što se desi iznenada i neplanirano, objasnim sebi kao intervenciju iz budućnosti. A, dobro, dobro, to neko pazi na nas iz budućnosti. I mnogo je bolje od hrišćanstva primjenljivije. Recimo, pre neki dan je jedno dete u mom kraju udario u kamion, hrišćani su plakali, rekli su, zašto, Bože, jedno dete nikome ništa nije skrivilo. Ja rekao, pa nije još. Ima ko to prati. Ko zna koliko je zločina sprečeno ovim. Mali mi je od uvek bio sumnjiv. Tako je genocidno šutirao taj fudbal ispred zgrade. Nisam hrišćanin po ubeđenju, zato što hrišćanstvo ima par problematičnih stavki. Recimo, po hrišćanstvu, kad ono sve pročitaš i zaključiš, Hitler je u paklu. Jer to što je uradio je prosto neoprostivo po hrišćanstvu. Samoubistvo je neoprostivo. Opet, s druge strane, po hrišćanstvu Hitlera je u paklu sačekala zaslužena kazna. Tamo blej sa Jevrejima. Jer izdati Isusa Hrista je isto za dole. Ovo drugo sve nebitno. Prosto. Eto, naš Aleksej na račun Jevreja. Iako već dugo nisu goruća tema, ali dobro. Eto. Bilo bi stvarno u redu da sad kažem nešto uvredljivo i na račun svoje nacije. Zaista bi. Ali znate kad nemam kad? I nemam šta? Nema, češljao sam, mi smo najpravednija nacija ikad. Učestvovali samo u pravednim bitkama, samo se za prave stvari borili. Zaista, mi džedaji smo uvek takvi bili. I po novom popisu, mora da kažem. Džedaj Bože da smo mi nekad nekog oštetili nešto. Ne? Ajmo jedan pljesak, ko zna šta je to Amber Alert? Ok, većina vas ne zna. Hvala. Većina vas ne zna. Dakle, za početak rekao sam Amber, ne Ambar Alert. Ambar Alert je kad baciš baklju u kukuruz pa kokoške krenu. To je Amber Alert. Amber Alert je, da kažemo, sistem ranog upozoravanja. Nestane ti dete, prijaviš u muri nestanak deteta i šta se dešava? Prekida se TV program, prekida se radio program i kreće objava da ti je dete nestalo. Naprimjer, prekidamo program zbog važnog saopštenja, Milica 14 godina, odaziva se na Mix, posljednji put viđena u roze platformama i Billie Eilish majici, pa onda, ne znam, ide neka nafilterisana fotka sa Instagrama, što je Ćale dao da se objavi, pa onda, ne znam, posle pola sata Sandra 16 godina, nestala tu i tu. I sad to u Danskoj i Holandiji funkcioniše odlično, međutim, kod nas vidim par problema. Kod nas će deca za početak da batale i TikTok i Instagram im da se navuku na Amber Alerts. Biće ono kao, a koliko si ti puta nestala, kučko, a? Tebe s onim fotkama ne bi niko ni tražio. Ja sam prošli put imala 4000 tražilaca. Roditelji će zloupotrebljavati to. Kao što rekoh, imaš moć da prekineš TV program. To nije mala stvar. Znaš, zamisli, gledaš onu vanrednu konferenciju za obraćanje, ona ulazi u četvrti sat. Ti si u fazonu, ja ne mogu više da ga slušam. Sine, ajde, evo ti 1000 dinara, aj nestani kod babe, molim te. Ajmo iz perspektive nekoga ko nije ni dete ni roditelj. Gledaš TV i samo vidiš objavu nestalo neko dete. I šta treba da, kako reagovati? Šta, treba da kreneš da zagledaš decu po parkovima, po klupama, jel? To treba baš da izvedeš onako stručno da ne pomisli da si pedofil. Naravno, što ako jesi. Ili recimo redovna situacija, objave, ne znam, nestao dečak, crna kosa, 7 godina. Jebote, svaki drugi dečak tako izgleda u tom uzrastu. Kako svoje dete da odvedeš u školu da te ne oleše od batina usput, jel? Ženo, farbaj malog u metalik zeleno. Bolje da misle da smo idioti nego kidnaperi.
Jer pazi, prosečan srpski roditelj i onako zvuči svaki dan kao da je kidnapovao to dete. Ulazi u kola! Mamu ti jebim! To je jedna škola vaspitavanja. Ima i ona druga podjednako nesnošljiva. Zove me ortak na rođendan svog sina, sin puni 3 godine. Ja odem tamo, ono trubači. Ko zašto jebote? Šta? Jel niste verovali da mali može da dobaci do 3, pa kao... Šta, jel mali ima, jel nešto terminal, ili vi rezervisali pleh muziku, pa kad je već preteko da ne otkazujete, a? Jel leukemija, šta je? Ne, ako mali ima problem sa plazmom, da izbaci mi slatkog paketa to, jel? Nije, fora je u tome što je mali toliki divljak da samo trubači mogu da ga nadglasaju. I onda ovaj ortak uzo pištolj kao on puca u vis, pa onda hoće mali da puca, ovaj mu daje pištolj, rekao, nećeš valjda. Kaže, pa šta, puca će u vis? Rekao, mali je visok metar kad digne ruke. Moja glava je njemu u vis. Rekao, sine, pucaj čiki u noge. Pucaj u noge, to ćemo preživjeti nekako, ajde, nek ide život. Kad sam odlazio, kažem onako ironično ovom ortaku, rekao, vidi, do godine kad mali bude slavio 4. rođendan, ne očekujem ništa manje nego striptizete iz torte. I on mi kaže, mrtav ladan, kaže, pa ne znam, ti to vidi sa malim, on organizuje sledeće godine. Posle sam morao i na jednu sahranu da svratim. Jebi ga, ja sam i organizovao pa redi da se pojavim. Mislio sam da to može sad preko Zuma da se završi, ali ne može i dalje, moraš da odeš. Igrali smo se masne fote u porodici, bilo je ova fota, neka sahrani onog rođaka što se obesio, što niko neće da ga sahrani. Navodno se flaša zaustavila na meni. Ja verujem mojoj rodbini. Ništa, odem ja tamo u grobljanski restoran da rezervišem, malo delikatna situacija, čovek se obesio, a ovaj iz restorana me prepoznao, će se slika. Rekao, gospodine, nije trenutak za fotografisanje, samo ako možemo ovo da sredimo, molim vas, doći će tu neka moja rodbina. On kaže, razumem, nećete da niko izvisi za mesto. Rekao, molim vas. Čovek se jeste obesio, ali to nije razlog. Molim vas, neka meni bude prikladan. On kaže, znam, nećete vešalica. Rekao, krajnje vreme da prekinete s tim. Hteo sam da kažem, samo neka meni bude sveden. Kaže, aha, razumem, hoćete možda kanape. Rekao, pa zbog kanapa sam u priliku i došao. Moju trenutnu partnerku često guram po grobljima, zato što je u kolicima. I tog je godišta. Ona je situirana, nepokretna i sama, ja sam ovako pun snage, saosećajan i širokih shvatanja. Pa smo spojili to. Keš kolica i zadušnica, što bi rekli. Vidi, dogovor je pošten. Ako sam dovoljno dobar u seksu, njen stan od 120 kvadrata je i moj stan. Ako budem previše dobar, stan je samo moj. Greota da dama sedi samo u 44 zida. Jer i ona je dementna isto. Kako bih vam rekao, seks sa dementnom osobom je... Pa kakav god da je, ona ti kaže posle da bolji seks ne pamti. Jedino što mi 2 minuta kasnije sere kako nikad nemamo seks. To je ono malo... Ima veštačku nogu, vilicu, kosu. Ima plastičnih delova ko Karleuša. Samo su njeni zanimljiviji jer se skidaju. Baba je izgubila nogu u partizanima. Malo kasnije i nevinost u četnicima. Ali neki stari ljudi stvarno smaraju. Vozim se busem i čujem babu kako neko klinca zrači, onako elegantno da čuje ceo autobus, kako je za te bubuljice njegove najbolje da koristi urin. Bakina tajna. Šta li za bore koristi, nisam smeo ni da razmišljam. Bio sam u stvarno, kako li je došlo do ovog revolucionarnog otkrića? Verovatno pre 300 godina su Turci dovatili neku bubuljičavu seljančicu u Golden Shower, pa je ona posle ostala bez svih bubuljica na licu i bez svih prilika za udaju. I onda se ta urino kultura prenosila s kolena na koleno. Ali nije baba luda što to kaže. Kad razmislite malo, urin čisti kožu, ima tu nešto. Znate da vam je koža uvek tako čista, glatka, kad god se vratite s bazena? Da, da.
ima u raznih divnih običaja u tim ruralnim krajevima. Recimo u mom kraju, dakle sam poreklom, veruje se ako ti zavibrira teme glave, to je dobitak. Ako ti zazuji levo uvo, čućeš dobru vest. Ako ti zaigra levo oko, vidjet ćeš dragu osobu. Znači, u mom selu svi srećni dočekali moždani udar. To je divno jedno selo, znači kad ukucaš moje selo na GPS-u, u jednom trenutku čuješ, nakon 300 metara skrenite levo, a onda pitajte meštane. Po poslednjem popisu, sveži rezultati, 100 stanovnika, 300 vukova, 3 bugara. I ta trojica su vukovi, to mi znamo, nego se izjašnjavaju kao bugari zbog EU pasoša. Tamo su u oba svetska rata Bugari razna zverstva počinili. I dan danas kad pitaš ljude koga se najviše plaše, koga izbjegavaju, reći će ti rođak je. Rođak je, da. Kad ti baba u mom selu kaže da ste rod, to znači s njim ne smeš da se jebeš više. Dok baba ne kaže samo se tražimo, realno, to je okej. Okay. Jedna tetka me stalno zove, i to uvek kad gledam porniće, slušam porniće, kako god. Socijalno prihvatljivije je da ih gledam, jel? I zove me na fiksni telefon, koji je u hodniku, gde pornići nisu. I uvek zove sa istom temom, kako im je proradilo klizište. Ja više ne znam šta toj ženi da kažem, osim, tetka, držite se. Eto, jebi ga i nama sve nešto na izbor dokrenulo, šta ti kažem, držite se i pišite kad stignete. I, eto, navratite kad vas put nanese. Eto, šta da kažem? Mislim da sam bio ljubazan maksimalno. Često su me moji, kad sam bio mlađi, hvatali da sam slušao porniće na kompu. Ja bih ga zaboravim da obrišem sa laptopa i sa stola i sa poda. Nije me sramota, ja mislim da se to svakom desilo. Ja? Slušaj, ako se nikom ovde nije desilo da su mu roditelji nalazili porniće na kompu, njemu nešto fali. Znači, ili roditelji, ili komp. Ali, shvatio sam da treba malo da olabavim s pornićima. Nakon jednog događaja, dolazim ja kući, moj nešto u dnevnoj sobi, ja baš bih se opuštao. Zaključavam se ja u svoju sobu, kao i svaki put, spuštam roletne, stavljam slušalice, kao i svaki put, spuštam pantalone, puštam pornić. Taman se opustio, kad otključavaju se vrata i moj burazer izlazi iz sobe. Tad sam rešio da je dosta. Otišao sam kod psihologa koji mi je objasnio da pornići nisu muško-ženski odnosi. To je samo jedan delić. Da bih imao sveobuhvatnu sliku, moram da posmatram i ženski ugao gledanja. I rekao mi je da prostudiram Disneyev crtani Pepeljuga u te svrhe. Pa dok ja shvatim tu magiju probanja cipela, ženske zavisti, princa, spasitelja, dok crknu dušmani, dok pobedi dobro, i onda na kraju mogu da pustim pornić i da shvatim taj krug kako funkcioniše muško-ženskih odnosa. I deluje, mogu da vam kažem. Smučili su mi se pornići. Ne mogu da dočekam da se onaj crtani završi više. Sad ga i šeketam odmah na Pepeljugu, završim posao. Posle fetiš prema stopalima, otkud? E, čuj. 10 godina Pepeljuge. Ali mislim da bajke zaista nisu dobro štivo za vaspitavanje ženske dece. Zaista nisu. Jer koju poruku žensko dete može da izvuče slušajući Snežanu i Sedam patuljak. Znaš, doći će princ na belom konju po tebe, do tad se ti slobodno navaljuj nižoj i srednjoj klasi na gajku. Znaš, a princa ćeš prepoznati po tome što ćeš se jedno jutro probuditi pored njega na nepoznatoj lokaciji, nećeš se sećati ničega, a to ti neka baba sipala u piće, nije on, on te detoksirao. Znaš. Ja mislim da ovaj princ što je oživeo Snežanu i ovaj što je reanimirao Trnovu ružicu, mislim da se poznaju. Rekao bih da dele istu strast prema tom, da kažemo, srednjevekovnom one night standu. Ali ne verujem da su živjeli dugo i srećno. Dugo, verovatno, ali ne baš srećno, jer nisu oni ni hteli da se žene, realno. Ja mogu da zamislim 20 godina kasnije, sad već dva kralja, deru divlju svinju u nekoj vikendici, u drugoj sobi Ruža i Sneža prave salate. I ovaj jedan kreće tužnu priču, kaže, jebote, kad se setim. Ja ulazim u dvorac, svi skamenjeni, jebote. Ona spava, prelepa. Već 100 godina punoletna, legalno sve. Tad nije hrkala ko sad.
skinem ja, ono, raspojasam se i aj sa čime da otvorim i ja budala poljubac u usta, jebo me otac romantični, onaj nekrofilski. Skočiše svi, skoči ona, uleteše njeni, meni se spustio. Bilo je ili da ženim ili da mi nabiju preslicu u dupe. Ovaj drugi kralj ga sluša i kaže, ćuti bre, ti bar nemaš 7 šuraka. Čitao sam neko istraživanje da 50% današnje omladine ne zna da pliva. A rekao bih, svi idu po splavovima, znači hrabra neka generacija. Ne treba im, prosto, plivanje je nepotrebno danas. Šta će ti, ne traže u CV-u. Nigde nisam čuo da traže Word, Excel, nemački, leđno. Ne. Ono što me mnogo više zabrinulo, što 50% današnje omladine eksperimentiše sa drogama. Sad, nisu rekli kako se to tačno eksperimentiše. U petnicu odu, pa... Ili iza petnice, kako je. Ili ima neki naučni časopis da se upoznamo sa dostignućima naših mladih naučnika, pošto me živo zanima šta se desi kad se osmakinja nadrogira kokobila. Mora da je nešto jako korisno. Ne. Jedan moj ortak, ono će bude moderni roditelj, kaže, ako moje dete bude htjelo da proba drogu, može, ali samo predamnom. Reku, pa ti si genije. Znači, ti ćeš jednim udarcem da navučeš sebi na vrat socijalni rad, muriju i psihijatriju. Sjajno, i da zgadiš detetu drogu za ceo život, jebote. Ja kad pred roditeljima konzumiram kamilicu, imam loš trip, jebote, nemoj me zabavati. Ne, taj lik ima genijalne izjave. Jednom je rekao, ja na ustaško more ne idem ni mrtav. Reku, dobro, učila se istorija, poštuju se žrtve. Okej, junačino, gde si bio na letovanju? U Turskoj. Super, znači učila se istorija od 8. razreda. Ili on veruje da su Turci unapredili naš turizam kroz vekove. Znaš, vodili našu decu na more, Bosfor, jebi ga Istanbul. Nije mala stvar, znači 14.000 noćenja. Fakultativni obilazak rodnog sela, pa šta bi... Toliko su se nakupili naše dece za 500 godina, imaju viškove, pa poklanjaju. Neozbiljno, ja koji god aranžman za Tursku gledam, kaže, Turska dvoje dece gratis. To su naša deca, jel? Nisam bio na moru 15 godina, jer ja sam patriota. Na suncu tuđeg neba ne pocrni se kako treba. Svake godine kažem idem sledeće godine i pomeram to more bolje nego Mojsije. Jer kažem, znam nešto malo o istoriji i Srbima je kroz istoriju samo bilo bitno da je neka neatraktivna destinacija i da je van sezone samo da prođu jeftinije. Kad pogledate gde su Srbi kolektivno prvi put otišli na more, em zimi, em u Albaniju. Imam problem veliki sa morem. Ljudi kad se vrate u Srbiju sa mora postaju rasisti, jeste primetili to? Ha, ha, ti si beo ko sir. Misliš, beo ko ti do pre dve nedelje, pičko jedna. Ako nas sretne narodna patrola, ja bar ne moram da objašnjavam ništa. Ne, ali pazi, da bar mogu da pocrnim ko čovek, nego vratim se sa familijom s mora, ranije ono kad smo išli, oni svi ko Brazilci, ja ko Indijanac koji se šaro na drogiranju. Njih pitaju, opa, gde smo mi to bili? I mene pitaju, šta se desilo? Sećam se kad sam prvi put izgoreo na moru, vraćamo se mi popodne, kaže mi otac, joj, tebe malo uvatilo sunce. A jako da me uvatilo plemelju doždera. Zapeko se onako usoljen, samo jabuka u ustima fali. Znači, do kraja letovanja sam se presvukao ko zvečarka, vratio se belji u Beograd nego što sam krenuo. A nije samo do toga što mi je osjetljiva koža, nego... Ne volim da se mažem. Jer proizvodi za mazanje muškaraca mi smetaju. Ne zovu se dovoljno muževno, narušavaju mi muževnost. Znaš, ne može to kao to neke pomade, neki gelovi. To, znaš, to mora bre da bude, znaš, tigrova mast. Ja sam tigar, ja mažem tigrovu mast. Znaš, konjska mast. Konjska, ja osjećam snagu konja dok mažem konjsku mast. Ovo što sam se ušino kad sam 3 kile digao. Pavlovićeva mast, to zvuči domaćinski. Što bi rekli u Valjevu Pavlovića, mast. A ne mleko za telo. Mleko za telo može kiselo kad izgoriš, to može. Ali izvini, ako hoćeš da ti koža bude meka i baršunasta na dodir, uzmi vazelin. Ne za kožu, ali treba će ti ako imaš taj stav. Prosto. Ali recimo, proizvodi za prskanje muškaraca mi ne smetaju uopšte. Evo, preksinoć, neka žena ceo biber sprej strošila na mene, ništa. Samo sam joj kijao po dupetu, još joj smetalo. Ništa. Bez toga bi bilo lakše. Ne idem na nudističku plažu,
nisam za nudističku plažu zato što ja zbog sunca nosim šešir, majicu obučem uvek, prekrijem i butine malo da ne izgorim. Znaš, morao bih da provirujem kurcem čisto da ispoštujem koncept. Drugo, nije u redu da svi gledaju moju kitu janičiju, znaš. To nije dogovor, znaš. Ali kad bih išao, tačno znam šta bih radio. Ovde bih ovako u krug išarao ove podeoke, naguto bih se viagre, lego bih i bio bih sunčani sat ceo dan. Ili recimo ako se prodaju krofle na plaži, zabava za celu porodicu. Svakom po krofle, pa nabacivanje. Ko naba... Znaš. Meni su u stvari zabranili pristup nudističkoj plaži. Ali u Srba od srednjeg veka, još od kneza Lazara, je ta večita dilema. Carstvo zemaljsko ili carstvo nebesko? U suštini, da li na more autobusom ili avionom? To je ta dilema. Nije mala dilema uopšte. Da li na more ići autobusom pa putovati duže nego Sveti Sava, što je putovao svoje vremeno, ali onda kad dođeš tamo imaš pare i da jedeš i da se kurčiš, ili preleteti prosto kao ptica tamo i onda isto tako i jesti dve nedelje. Dakle, ako vidite nekoga da se vratio sa mora, M pod crno, M sa stesalnom linijom, nemojte mu zavideti, taj je išao avionom na more i postio na ulju za sunčanje sve vreme tamo, sredom i petkom na slanoj vodi. Prosto, ali razumem potpuno patnju. Autobusom do Grčke toliko ima da se ide dođeti da izvršiš halkidiki od muke. Kad izađeš na kraju iz busa, mogu ti urade brazilsku depilaciju i kolonoskopiju da ne osjetiš ništa. Do Crne Gore je kraći put, ali mnogo lošiji, jer sve vreme puta znaš da ćeš završiti u Crnoj Gori. To baš sjebe. To baš sjebe. Šta mislite, koje je po svim istraživanjima najbezbednije prevozno sredstvo? Neka ideja? Lift. Broj vožnji kroz broj nesreća pokazuje lift na kraju. Eto, ako nemate ideju čime na letovanje sledeće godine, moja preporuka lift, toliko ćete para imati taman. Lift je najsigurnije prevozno sredstvo sa ubedljivo najdužim spiskom strahova od istog. Ne postoji niko ko se ne plaši bar jedne stvari vezane za lift. Evo, recimo, ja se plašim da kad ulazim, kad sam u raskoraku, da će on baš tada krenuti da me iseče na pola ovako. Zato ulazim u lift i izlazim majgedijem. Iz zaleta isključivo. Imam tehniku, u vazduhu uhvatim vrata i to sam ja. Prosečan čovek se, recimo, najviše plaši da se u liftu vozi sa delayom, tako da su jako uplašeni kad vide mene kako ulazim. Zbirno svi se plašimo. Ali dobra vest je da seks u liftu oslobađa svih strahova od lifta. Ako je na dobrovoljnoj bazi, naravno. Molim vas, samo ako je na dobrovoljnoj, nemoj posle bude ja nešto. Samo ako je na dobrovoljnoj. I ako vam kiseonik nije primarna stvar tokom seksa, naravno. I ako vam se ne otkači lift kabina, pa bude, maco, šta je bilo na sedmom, ostaje u podrumu. I ako umete da zaglavite lift iznutra, tako da možete posle ga odglaviti, a da niko spolja ne može da ga odglavi. Tako da, otprilike, ako vam je partner liftadžija, to je jedan bezbedan i udoban seks. I avion je isto zajeban. Ne volim avion, ne voli ga ni moj brat. Leteo je prošle zime, prvi put išao je za Norvešku. Usro se, i kad je već bilo da uđe u avion, kad više nije imao kud, kaže, ok, evo, ako sam baš ja toliki baksus, da se baš meni sruši ovaj avion, nek se sruši. I ja odmah da ga smirim, kažem, ne, nećemo tako. Nećemo tako, znači, 100 vas ima unutra, ti jesi baksus, ali najveći nisi sigurno. Znači, prosto, dok avion bude padao, nemoj ništa da si na sebe tovario. Ništa, ništa nije do tebe, prosto tih 2 minuta koliko ti ostane do kraja života može bolje da se iskoristi. Svi oko tebe će biti paralizani od straha, imaš žensko, muško, staro, mlado, udovolji sebi. Udovolji sebi. E, ako pilot ipak uspe posle toga da prizemlji avion nekako, onda si možda malo u problemu. Ali nemoj da budeš pesimista da će baš to se desi sad. Moram se malo da ga zajebavam, jer šta on misli da se avion ruši zbog jednog baksuza unutra? Ja mislim da je kvorum dvotrećinska većina. Znaš, kad Bog snimi da je dovoljno govana ušlo u jedan avion, kaže, ovu priliku nećemo propustiti. Da svet učinimo malo lakšim mestom za život. Jer Bog ima te sitne intervencije da eliminiše pojedine, iritantne pojedince, da nama ostalima olakša i to je super ideja, ali Bože, nekad pogrešiš. Evo, recimo, ubio si pogrešnog flamingosa, sad je Amidžić ostao sam i to je još gore sranje.
odlična ideja, užasna realizacija. Ne volim da se vozim avionom jer ja cvikam od aviona i treba mi da mi neko na toj visini kaže da će sve biti u redu. Da mi sve vreme ponavlja da će biti u redu, da mi daje razloge zašto će biti u redu. A onaj kopilot kad krene da mumla, znači kao da mu se spava i Kenja istovremeno. Bukvalno samo sam ga jednu stvar razumeo, a to je da tokom poletanja zavese na prozorima moraju da budu razmaknute. Pitao sam stjuardesu zašto i evo odgovora. Da bi se gledalo da li motor gori. Nisam smeo ništa više da pitam. Samo sam shvatio da kopilot u stvari mumla oče naš, jer to nam je jedina šansa. I shvatio sam da je najbolje mesto u avionu sa pogledom na motor, jer tu će ti se naguzi stjuardesa pa da imaš i ti šta da gledaš tamo dok ona gleda motor. Jebote, drama oko zavesa. Kao da sam kod Kevena Ručko, ne u avionu. E, imaju još jednu bezbednostnu meru, to sam čitao. Ne smeju pilot i kopilot da jedu isto za ručak. Jer kao ako je otrovana hrana, ne smeju obojica da kolabiraju. I onda ovaj što prvi naručuje može baš da zajebava ovog drugog. Od salate dajte mi sve osim barenog celera. Neljubazni su bre u avionu. Znači, kad neko anonimno dojavi bombu, shvate ga maksimalno ozbiljno. Ja kad imenom i prezimenom dramim u avionu, ne jebu me 2%. Majke mi počeću i ja sa skrivenog broja. Halo, sendviče su ti kokurac. Znate kako drugačije? Ne znam pre svega zašto se ljudi lože konstantno na anonimne dojave bombe, kad su sve lažne, jer ne postoji scenarijo da ti neko javlja bombu u avionu. Znači, ovaj što je postavljao bombu sigurno nije toliko rizikovao da na kraju uzme telefon i kaže halo, imate bombu? To sam ja postavio. Znači, i sad vam javljam jer sam idiot. Nije sigurno ni konkurentska teroristička agencija. Znaš, alo, matori, ove funjere vam opet postavile bombu. Nismo mi, matori, ne. Mi vam pred izbore to ne radimo, matori, ne. A i ovo je Kontikijev čarter, mi s Kontikijem ne radimo već 2 godine, matori. Prošli put došao naš čovek s bombom, uredno Kontikij otkazao let, govna je. Nešto ne verujem ni da je profesor arapskog jezika otišao u kafanu i video grupu terorista kako proslavljaju postavljanje bombe. Znaš, pa kao, a nije hteo ni da se predstavi. To mi je nešto baš nategnuto, tako da to su sve lažne dojave i piloti to znaju i puni me kurat više. Zato postoji ono pravilo u avionu, kad polećemo, gasi telefone. Znači, piloti su u fazonu, slušaj, bomba, ne bomba, ja u 4 imam kurvu u Singapuru, znači polećemo. Znači, jedina bomba je ovde kod mene u gaćama, ako u 4 ne budem u jebenom Singapuru. Ne plašim se terorista, bombaša sam, ubica. Jer znam, kad bi došli u Srbiju, umrli bi od tuge kad vide ovo ovde. Bukvalno, osjećam se bezbedno i na našim muzičkim festivalima, jer znam da teroristi neće da nastupaju sa Van Gogom, Sarsom i ekipom. Prosto, njima život jeste sranje, ali ne baš toliko sranje da bi poslednje što čuju bilo to. Znam da neće dovesti ni teroriste iz Bosne i Hercegovine. Ne plašim se s te strane uopšte, jer Bosanci ljudi znaju da žive. Bosanci mogu da se raznesu eventualno uz neki sevdah. Znaš, joj, tu me bolan, detoniraj. Znaš. Tako da, moram da kažem jednu stvar. Toliko smo darežljivi kao narod da su bombaši samoubice jedina šansa da neko dočeka transplantaciju organa. Znaš, ako si na idealnoj udaljenosti od eksplozije, hvataš Biedermajer i pravac bolnica. Ako uhvatiš duplikat, ideš na Terazije pa se menjaš s nekim. Jer donet je zakon o presađivanju ljudskih organa, tako da Srbija je Kosovo. Šta smo tražili, to smo i dobili. Ja? Po tom novom zakonu ne mogu da ti uzmu organe, odnosno tvom lešu, bez saglasnosti porodice. To je uslov glavni. Tako da jedna briga manja za decu i sirotišta. I kad ljudi pokrenu tu raspravu kao, jao, biti donor ili ne biti donor, rekao, jesi svestan da možeš da budeš donor samo ako daš bubreg nekome i ostaneš živ. Jer prosto kad umreš, glagol biti ne smeš da koristiš više. Neće niko biti ništa kad umre, samo će se prosto nešto dešavati sa tvojim ostacima. I kao ljudi, okej, okay, tu smo se razumeli. Pa kao, jel bi dao? Pa kao, ja, pa ne znam, pa nešto krene ovako. Pa ne znam. Pa šta je problem, jesmo rekli kad umreš, to je to. Kao, pa znam, ali ja sad dok sam živ ne volim da zamislim da me seku. Rekao, imam ideju. Zamišljaj ti puše kurac dok si mrtav. Šta god voliš, budi kreativan. Zakon te ne ograničava.
I najbolje nemoj da zamišljaš ništa, jer to je idiotski potpuno. Znaš, jedna moja poznanica kaže, jao, ja sam presrećna, jer će sad nakon moje smrti delovi mog tela ljudima donositi zdravlje. Rekao, izvini, Sveta Petka, nisam te prepoznao. Ne znam šta ćeš sa sobom sutra, ali kad crkneš, ambicija samo kida. Rekao, probaj ti da usrećiš nekoga svojim telom za života, ako možeš. Moja preporuka. Jer razgovor na tu temu, šta će biti s mojim organima kad mene nema, može samo da pokaže sagovorniku kakva si dileja. Pa, evo, slušajte kakva sam ja. Molim vas, vi ste mi svedoci, ovo će u testamentu da mi stoji. Dakle, ovako, odavde do ovde ostavljam kao svoj skroman doprinos za renoviranje ćele kule. Ok, dakle, to je spomenik kulture, ja sam ipak neki kulturni radnik. Tamo dosta lobanja već fali. Ništa to meni nije teško. Vidi, 20 godina nakon ugradnje dokaži ti ko je Sinđelić, ko sam ja. Realno. Odavde do ovde ostavljam studentima medicinskog fakulteta, jer, kao što rekoh, bio sam prosvetni radnik, navikao sam da me mrcvare za ocenu, nije problem. I odavde do ovde, ajde sad, nije bitno, odavde do ovde. Kako kad, jel? Vi ste mi simpatični, pa je do ovde, jel to je to? Odavde do ovde ostavljam svojoj familiji, ako moja unuka sutra hoće da promeni pol da bude muško, pa neka bude kure dedino. Nema više ljudi. Hvala vam.